trotlo vulkana, nesvarni vodopadi i pašnjaci, netaknuta priroda. Zemlja, vatre i leda pod nogama, pardon, pod točkovima. I to ona dva koja ne zagađuju prirodu, a pokrećemo ih sopstvenom snagom. Posle Afrike, Šćepine Vragolije stvaraju nove uspomene na Islandu. Avanturista, programer i DJ uživo nam se javlja iz ove ostrvske zemlje. Igor Šćepanović, Šćepo, dobro jutro, hvala što nam se javljaš. Gde si trenutno? E pa, evo me sada na nekom, prije svega dobro jutro, ili Bjork, Bjork, što bi rekla Islanđani. Evo me sad kod nekog malog vodopada. Ovo je neki skromni mali vodopad za ovo jutro, bilo je nekih mnogo većih ovih dana, ali onaj, jako simpatično mjesto. Tu ima neka pijaća voda i, eto, baš fino, skromno u krugu porodice. U krugu porodice samog sebe i tvog vernog dvotočkaša. Vreme na Islandu je prevrtljivo. Vidim da si sada u nekoj košulji koja deluje toplo, da. Ima da. Kiše, ima svega. Imaš li ti, zapravo vidimo da imaš opremu za sve, a da, jel ti hladno, jel uspevaš da se prilagodiš? Jeste, jako hladno. Malo sam se zeznuo, iskreno, da budem, jer kad pakuješ stvari u BG-u na 40 stepeni, kao, ma trebalo mi vuneno, ma jo, brate, kao avgust i mjesec dalje, i onda dođeš ovde i samo skapiraš da ovde, bukvalno, ima neka lokalna fora Islanđana, kao ako ti se ne sviđa vreme, onaj, na Islandu sačkaj 15 minuta, to je oče naš, to je amin, bukvalno je tako. Tako da vreme je jako prevrtljivo, jako je hladno, pada kiša konstantno, pa ne pada, pa pada, tako da konstantno sam mokar i ja, i šator, i bajs, i sve je mokro, a zbog toga sam došao, jel? Tako da. Kažu da je na Islandu ovo najbolje doba godine za obići ga, za videti, budući da je tada zelene. Sad meni, dok gledam ovo, deluje da je toplo, međutim, kažeš da nije. Čuo sam da su, od tebe zapravo, da su dobri asfalti, da je milina za vožnju, ti ipak pređeš preko 100 km dnevno. Pucaju li gume, imaš li snage, kako izdržavaš? E, pa skroz je okej, okay. Mislim, asfalt je jako, jako, jako dobar, tako da nije mi se dešavalo kao što sam u Maroku imao za 5 dana da mi je puklo 6 guma otprilike. Onaj, ovdje nemam tih problema, ovdje su više drugi problemi, nemam problema ni sa vožnjom bajsa sa mnom kao vožnjom bajsa, već više je totalno drugačija, vreme je drugačije, mnogo i nisam navikao na ovo, znaš, mnogo brzo se mijenja, mnogo moram da si natrta non stop sa toplim stvarima i prosto, znaš, te kiša, te vjetar je duvo neki dan tipa 50 na sad, prije toga je duvo nešto 70, znači prosto je nemoguće voziti tako, ja sam pokušao nemoguće voziti. I onda kad imaš bar malo kiše sa 50 na sad vjetar, to je prosto, ne znam, ono, baš nemoguće. Pa da, i onda posle toga takav mokar, voziš i onda zakampuješ u mokrom šatoru, ustaneš, opet padne kiša, spakuješ mokar šator, voziš po nečem mokrom, znaš, opet, ruku na srce, jeste najbolji dio godine i mene su potrefila čak 2 sunčana dana. Znači ovdje sunce kad izađe, ono, atrakcija otprilike. Tako da sam baš uživao u ta 2 sunčana dana, ono, neki super zalazak. A kaži mi, iako je hladno, videli smo i da se kupaš u ovom našem uvodnom delu. Jesu li to neke tople termalne vode? Kakva je to magija u pitanju? Da, znači oni imaju gore u brdu, u planini, otprilike hiking neki koji ide 4-5 km, Reika i Dur, tako se zove nešto, i tu su termalne vode gdje je voda 40 do 50 stepeni. I sad imaš napolju 5 stepeni, mrzo si se ono, otprilike, i ulaziš u vodu od 45. I ta promjena, znaš ono, kad ti otrnete ruke, pa ne znaš je li toplo ili hladno, taj trip. I prosto ja sam tu onaj zakampovao, iako je kao ilegalno kampovanje tu, mislim bio sam u fazonu, ako ću ih gdje ovdje ću da zakampujem. I zakampovao sam tu i prosto proveo cijelu noć, zamislim, znači blejiš u sred noći u vodi od 45 stepeni, napolje 5 i nema nikoga. Mislim, ono... Kampovanje je kažnjivo, kazne nisu male, jel te uhvatio neko do sada, jesi platio koji dinar za taj užitak? E, pa onaj, ovako, vagam, znaš, kao, neću da zakampujem svugdje da baš svugdje bude to, ako me nekako da kaznu, nego hoću negdje, ako bude kazna, nek bude kako treba. Da bude apartman deluxe. Tako je, apartman deluxe i juče zamalo, eto, juče me probudio konjanik na plaži. Jel to ona crna plaža, jest? Da. Na crnoj plaži nema nigde nikoga i samo neko kao na šator, sir, please, kao, i kao... Lik na nekom ogromnom crnom konju, ogromni lik, kao, e, ne možeš da kampuješ ovdje, ako te nađe policija, dobit ćeš kaznu. Što je bilo super, kao, jer nije zvao. Tako da, eto, kao, to je bila jedna opomena. A sad sam se uštekao malo vamo u neko brdo, tako da, ono, kao...
Tako da se tu ni konjem ne može. Neki lični moj doživlje je da je ovo tvoja najlepša tura do sada. Izvesna gospođa Špljodr ti je darovala dron i sada gledamo tvoje storije. Oni su vrlo zahtevni. Tu imamo i neke triplekse, kadrove iz drona, pravu montažu. Kad sve to stižeš? Da li to radiš u šatoru? Kako sve to izgleda? Pa da, bukvalno, znači, bukvalno montiram gde stignem. Znači, kad bi samo postali snimci da me vide ljudi gdje montiram, to bi tek bilo urebesno. Ona je bukvalno od ono neke random livade do nekog random neke ne dođe. Tako da onaj... da, sad, pošto imam i drona, imam i sad, znači, te kadrove sa telefonom i sa dronom i meni treba otprilike nekih po 4-5 sati da smontiram da to bude baš dobro. I onda na tih 4-5 sati kad dodaš jedno 10 sati vožnje bajsa i plus management hrane, vode, spavanja i sve to, 24 sata, popunjeno sve, tip top, nema da razmišljaš. E, kaži mi, ima li naših ljudi na Islandu? To je prilično skupa destinacija, nije na ovom spisku koje nude turističke agencije kao nešto što u svojim programima, verovatno zbog tih cena, verujem sad, ne moraš nam reći, ali verujem da je ova tvoja tura nešto povoljnija budući da ne trošiš ni za gorivo, ni za smešta i spavaš u šatoru. Dakle, ima li naših ljudi i koliko ovakav vid je udar za džep? Vidi, ovo je do sad najskuplja tura, čak i za ovakaj vid. Znači, ovo kako ja idem sad trenutno, znači, kampujem na divlje, vozim bajs i, znači, ja trošim lovu samo na hranu koja je mega skupa. Znači, evo, reda veličine smještaju ovde, najobičniji smještaj u nekoj maloj brvnari je 200 do 300 evra, to je jedna noć za jednu osobu. Hrana u restoranu je 20 do 30 evra po obroku. Ja za 10 evra kupujem obrok, otprilike u prodavnici koji kasnije kuvam, pravim sam. Tako da jako, jako ekstremno skupo, pogotovo ako se ne ide na ovu varijantu. Ako ideš na varijantu da rentaš kola ovde, renta kola je otprilike 200 evra. Tako da je mega, mega skupo, a iz druge strane bajsim je 10 puta zanimljivije. Tako da onaj mi je ovo skroz kao ok, leglo, ali opet je i dalje najskuplje putovanje na kojem sam do sada bio, jer je stvarno šta god pomisliš, sve se plaća i sve preskupo i sve ograđeno. A što se tiče naših ljudi, došao je neki jedan Slovenac, sreo me, ćao šta ima, i častio me pivom, i sreo sam panca konobara u pubu, koji je u jednom momentu pustio Đorđa Balaševića. Je li moguće? Ja u fazonu, ko je pustio ovo? E, da, kao ja kao to volim, i kao mi zaposleni imamo kao foru jednom da pustimo našu playlistu, ja sam pustio ovo. Što, tako da... Nisam sreo Slovenac i Španac koji sluša Balaševića. Zvuči nevjerovatno, anegdote već nastaju. E, sada uhvatio sam sam sebe da ti objaviš u jednom trenutku nekoliko onih Instagram storija, nekad i preko 20, i mi Instagram storije obično gledamo tako što ih prelistamo na brzinu. A onda sam počeo da odlažem i da to gledam ili pred spavanje s pažnjom, da odslušam svaki. Da li je to neki poseban mali dnevnik koji nastaje na Instagramu? Menja li se ovim tvojim pristupom i zaista velikim trudom koji uložiš u sve to sama koncepcija Instagram storija? Pa da, mislim, realno Instagram story nije namijenjen za ovo. Ja sam bukvalno iskoristio platformu koja nije namijenjena za to da radim nešto drugo. Ja sam uzeo da snimam bukvalno neki mini vertikalni dokumentarac. Jel? Znači, meni je ideja da približim način putovanja bajsem, ali da ga približim da ti bude ono na ruku. Znaš, kad stigneš, nije to da sjedneš, upališ Netflix sada i sad odvojiš sat vremena za to. Ne, nego ovako na telefonu sjedneš u busu ili bilo gdje, pogledaš malo, vidiš iz prve ruke kako je to voziti bajs, kakvi se predeli vide, šta se sve dešava onako, ono, i gledam da to prikažem što bolje moguće, baš iz tog razloga da čisto da malo otvorim onaj, i tu opciju kao godišnjeg odmora, jel, da može da se ode na bajs po bilo gdje, nije bitna destinacija. Ovo što sam na Islandu je sad samo što je došlo po redu, jel, ali išao sam i ja, naš, ono, Fruška Gora ili tako nešto, tu na neke bliže destinacije. Jasno, nešto što je svima nama dostupno. I kaži mi za kraj, da li nastaje novi dokumentarac, onaj vertikalni za telefon, i hoće li biti neka promocija kao prošlog puta posle ovog afričkih planina, ili tako? Da, znači, kad se vratim, sve ovo u jedan veliki onaj video, znači, svi ti story će biti poredan jedan do drugog u jednom videu, tako da će moći da se gleda na YouTube-u iz suga, jel, da se sjedne na tenane, a bit će promocija u KC gradu 8. Onaj, septembra, kada se vratim,
tako da svi ste pozvani da dođete na promociju. Biće tamo raznih aktivnosti i možda donesem nekog irvasa. Ko zna šta mi naleti usput do sada. Ne? Tako da svakako ono, možete da zapratite Šćepine Vragole na Instagramu. Tu je kod mene u highlight sekciji onaj storija poredano sve hronološki. Pa možda se vidi Alpi, Kriti, Maroko i evo sad ismo. Eto, pozivamo mi. Definitivno imaju šta da vide. Šćepo, hvala ti na ovom uključenju. Pratimo hvala te i dalje. S tobom se nikad ne zna gde ćeš otići i obići. Dobro. Ja, evo, isto, bukvalno. Hvala ti mnogo, bio je to uživo Igor Šćepanović sa Islanda.